došla nam je Jelisaveta Orašanin. I moram samo da vam kažem... Da li ona voli da, kada se tako kaže, ali u svojoj generaciji, pa jeste jedna od najlepših i najizgodnijih. Tako da, devojaka koje nekako stižu i postižu sve. I volila bih da sa njome pričam upravo o tome da čini se da kad si u naletu, onda pomisliš da li da se upustim, jer trpeće posao, trpeće karijera, trpeće muž, trpeće deca. Ona ima neki čarobni štapić, izgleda da sve uspeva da postiže. Stigla iz Bolonje. Evo, dolazi kod nas u studio. Dakle, to je jedan deo koji mene zanima. Ajde sa ti svog. Ja moram da kažem da me zanima pre svega sve ono što je radila na televiziji. Pa ne, gle, sve što sam htio da kažem, sad sam zaboravio. I nije ne... Ne. Zdravo. Zdravo. Kako si ti? Ovo, ako jedan zagrlj. Čekaj, bre. Divno. Ovo je sportski pozdrav. Tako je. To je to. Ništa, bac pet. Pričali smo nešto, mama, ovo, ono, porod... Čekajte, ja moram da stanem sad na stavljanju. Manekenska figura. Manekenska mama. Ja posle 5 meseci od drugog deteta majko rođena. Pogledajte, ovako treba. Ja bih rekla 4 meseca. Ba ne, treba ovako, može kako god. I to što kažeš. Evo samo da kažem gledocima. Poče razgovor. Ja bih volio da pričamo i o Boškovićima, i o Dream Teamu, i o Ubice mog oca, i o Hotelu 88, kažu postoji 69. Ali o tome ćemo nešto da komešamo. Ajde, dajte nam džinglu, mi lepo da se smestimo. Da vam kažem, ja bolje da sam otišao iz ovog kadra. Ne, bolje ja da sam otišao iz ovog kadra. Ajmo, džinglu. Pa evo ja ću. Tebe smo čekali. Ajmo. Čekajte. Dobro. Jel mogu da... Prvo, kad si došla? Stigla si iz Bolonje. Stigla si prekiče. Puno ti hvala. Znaš šta je neverovatno? Ja kad razmišljam o tebi, to sam sad rekla i u najavi. Nekako mi žene trudimo se da sve postignemo i uvijek negde škripi. Ti deluješ kao osoba koja je prvo vrlo hrabra, jer nemaš ideju kao evo sad me je krenulo, pa ću ovo malo da sačekam. Ne, ti ideš prvo srcem. A druga stvar, nekako vidi, ti iz uloge jedne, uloge nekako sve to dobro šljaka, sve dobro ide. I ništa ne trpi. Bogu hvala. Kako? Jo, pa ne znam kako. Neka zvezda malo. A mislim, ono, čuvena sreća prati hrabre, pa ja se nadam da idem nekako tom rečenicom kroz život. Obično postoje neke i tvoje i moje kolege koje kada krenu, pa nekako zaborave ih kada je posao u pitanju. Kod tebe je tempo. Ne dam se zaboraviti. Nezaboravna je li saveta? Ne, šalim se. Imala sam naravno krize, jer ja ipak ne živim ovde. Zaposlena sam u Beogradskom dramskom pozorištu. Vidim malo pre da... je bila najava o njima. I mi kada smo zaposleni. Pa je to otprilike, da. Tako da, kad sam odlazila, bila mi onako frka, moram da kažem. I ipak ja ne igram u pozorištu već jedno 4 godine, koliko sam napravila pauzu iz trudnoću u trudnoću, porodilsko-trudničko, kako se to već vezuje. I nekako mogu reći da mi stvarno nedostaje pozorište. U tom aspektu jedva čekam da se vratim na pozorišne daske. Ali zato je tu predstava Hotel 88, koja uživam svaka žena. Evo ga i kreće osmeh. I kreće, da. Znaš zašto, to je jedna od retkih predstava koja ti obeća da ćeš da se provedeš ludo kad dođeš tamo, a onda odeš i shvatiš da si dobio duplo više nego što si očekivao. I sad priča je od dva para i razni su ljudi koji su napravili postavke da opričaju kakve su to veze i šta se tu sad sve dešava. Njih četvoro. Na toj sceni ti ne daju da dođe, da prestaneš da se smeješ, jer stalno nekako uplivavaju iz jedne veze u drugu vezu i to sve ti kažu, pa vidi, sve ove ludorije sam ja im u životu, samo nisam znao da ih opišem, a oni još i nastavljaju. Tako je, upravo to je čar ove predstave, zato što svako može u njoj da se prepozna. Pa tako je Hotel 88. Ono što je novina, morala bih da naglasim za sve gledalce, pošto evo vidite da sam se vratila, da ću igrati Hotel 88 i da igramo sada u ponedeljak, 14. Ali
podvukla bih roze markerom, da igramo na novoj lokaciji, to je Hotel Radisson. Odlučili smo da malo promenimo, da osvežimo predstavu i mislim da oni ljudi koji su već gledali, a dosta ljudi je gledalo više puta, da može opet da dođe da pogleda predstavu, samo neka požura. Ponedeljak je kad je sledeći datum, što sam sigurna da, jer imaš ideju. 14. pa posle? E, pa posle ne znamo, pošto to moramo svi da sedmo se dogovorimo, još uvek nismo uspeli da se sastanemo, da napravimo sastanak. Ali rezervacije, Instagram, Facebook. Ekipa Ludilo, Andrija Kuzmanović, Vlada Aleksić i Tamara Krcmanović. I Anđela Jovanović koja je igra na gostovanjima i igra Čim ja odem, da. Čim ja odem, a neću skoro, sviđa mi se ta predstava. E, a koliko si sad ovde? Pa sad sam ovde do septembra, najverovatnije. I onda ću tamo nazad nešto. E, ali ja sam sigurna da je tvoje leto isplanirano. Pa da bome. Da bome. Ponedeljak 14. rano. Ajmo da bome dalje. Pite me za koji datum, 16. jula. Imam, 16. jula sam kao... Ne, imam, stvarno isplanirano. Ja sam žena od rasporeda. Ja sve upisujem i večito mi se svi smeju sa drugaricom kad sednem. Pa kao, e, Dželi, hoćemo da idemo u četvrtak na kafu. Samo sekund, da, može, da, vidimo se u četvrtak. Samo to upišem. Kao, brate, ali moguće da upisuješ datum kad ideš samo na kafu? Pa jako ne upišem, neću zaboraviti. Tako da, bukvalno i te stvari upisujem. Da je to tako. Što si rekla roze markerom. To je baš ono štreberski pristup. Ne da sam upisala, nego sam od štrebera, ali to je rečenica moje kume roze markerom. Kad nas dve nešto podločimo vikend iza nama, onda podločimo roze markerom. Ajde pucamo onda poslovni deo. Kako ti je isplanirano na letu? Pa isplanirano mi je tako što ću snimati kamionđije. Nastavak Ubice mog oca, još jedan projekat, sad trenutno radimo na njemu, to o tom potom. E, čekaj za Ubice mog oca, kada je ova peta sezona u pitanju, kažu rediteljka sad uzela stvar u svoje ruke, žena, i kao svi čekaju da vide kako ste vi to zakomešali zajedno sa njom, jer je to, kažu, kad se žene bave kriminalistikom, i kada one to pokušavaju nekako da oboje i predstave, to ima jednu drugačiju nijansu. Pa ima sigurno. I verujem da je to veliko osveženje sad i za kompletnu ekipu, zato što će izvući iz nas nešto što do sada niko nije. Branka Katić je bila ovde pre neki dan i ona je sad deo te ekipe. E, pa da, eto, ja nisam, dugo živim preko. Ne znam stvarno koji je još to. Tako da, vidjet ću. Evo ti papir. Da, molim da šta treba još da kažem. Radujem se jako što ću se vratiti u istu ekipu. To je, mislim, oni su stvarno uigran tim. Ja nisam igrala već prethodne dve sezone, ali oni to... To je kao meni što je Vojna akademija, tako je njima Ubice mog oca. Vojna akademija, cela ekipa je uvek ista. Više ni ne moram, samo bukvalno dođemo tekst, nam pošaljim i već znamo sve šta ćemo da radimo. Tako ste i delovali. Ali su pripreme za Vojnu akademiju bila ozbiljna. Zato je to tako... Ali sad stano, evo, privatno. Ja volim da... Neću ću ovako javno. Ja volim da ovako pohvalim i da udelim kompliment. I stano svuda i srećem te i ovako i kažu naša najlepša glumica i tako dalje. Evo sad prvi put sedim ovako na metar u dnevnoj. Lepša si nego inače. Hvala ti. Da ti kažem i stvarno, prvi put sad vidim taj pogled i oči i sve to. Ja sam u najavi rekla i ne znam koliko vam to uopšte prija, a koliko smeta. I koliko sad ti možda čak i, ne računajući Vojnu akademiju, ali negde malo bežiš iz tog formata, ali ne moš pratio kad vidiš prvo tu nogu, pa kožu, pa gledaj. Jel ti to smeta, to... Uvek uz tebe ide kao, to je ta prezgodna. Pa vidi da ide nešto grbava, ovako, pa zašto bi? Šalim se, ne, stvarno jedna nekako, koliko god smešno zvuči. Dajte mu peće, on se zabavlja. Pa ja se ludo zabavljam. Koliko god da... Prvo, kogod ovo sad smešno zvučalo, stvarno ne čitam novine i nekako dosta se toga i negativnog, a i pozitivnog pisalo. Naravno, svi to zaboravimo. Ja sam odlučila da to više neću raditi i čitati. Interes samo ono što mi sad pričamo. Ali ono što je meni bitno, to je bitno da sam prvenstveno ja zadovoljna svojim poslom, svojom ulogom kako sam to uradila. Onda neki prijatelji oko mene, sa kojim se uvek konsultujem pre toga, moje kolege. I onda, to mi je to. Meni je to dosta. Meni je to, to se zezam, mene je to dosta. Za mene? Meni je to dovoljno. Drago mi je ako neko ima još neku reč dobru za mene. Radim na tome i radim na tome da budem i dobro čovek i ovako da se ne hvali lutka više. Ali se trudim. Trudim se i kritiku stvarno da prihvatim uvek i od osoba sam koja uvek dođe kući i
dobro razmisli, šta god neko nešto mi kaže. Ajde, sad samo zbog ovoga da se vratimo malo tu. Da se prošeta malo. Ne, da, to ćemo na kraju, pa bez toga ne ide. Gledaj, nego, ajde da se vratimo bar samo malo na tu predstavu 88. Čini mi se da baš ima ovog ludila koje sad mi imamo ovde u studiju i čini mi se da je to jedna od onih predstava koja živi na iskricama koje se dese baš tog dana. I stalno se tu nešto drugo dešava i u jednom trenutku kad su Vlada i Andrija se nešto posveđali, nešto krenuli oko nekog Boška, ja sam mislio, sad će da me prozove ovde ni krivog, ni druga. Da. Pa te mi uvek nađu nekog u publici, uvek nađu trenutno aktualnu temu koja je zanimljiva u našoj zemlji. I naravno... Ti si s kim par? S kim si ti? Pa i ja sam i sa Andrijom i sa Vladicom, ali vidjet ćete. Andrija je zapravo moj par, ali na kraju Vlada i ja postajemo veoma bliski prijatelji. Gledali smo ti Andriju u Sami Kasabu u Njujorku. Bože, koliko je dobar. Ali ajde, nećemo pričamo o tvojim partnerima, nego pričamo malo. Samo na drugu stranu. Samo na drugu stranu isto. I fenomenalna predstava. I svi su toj predstavi čarobni. Ko nije pogledao, neka pogleda. Ne, to je i on. Kakav je on za saradnju? Malo mi je, kad smo išli da gledamo tu predstavu, i to često pričam, da nekako od Sergeja Trifunovića od pre 20 godina nije bilo, nisam mogla gledam predstavu njegovog obožavateljki. Prvo mi je, bile su neke dve devojke. Je li to čest slučaj? To je konstantno. Ja to ne mogu da postignem više. Kakav je partner? Božanstven, divan. Stvarno, Andrija se dugi niz godina poznajemo. I izlazili smo i svašta smo prošli i radili smo dosta zajedno, ali nekako... Opet ću se vratiti na Hotel 88 i napravila od nas ekipu, porodicu. I kao, to je naša baza i onda radimo sa strane druge projekte. I nekako se uvek sastajemo, uvek se... Jel imaš ideju koliko ste već odigrali predstava? Ja ne znam. Ne. Vlada barata tim informacijama. Vladica to sve. Ako je ovo 88, vaš četvoro? A ne, pa 200 i nešto. Ne, ako je 88, hotel vaš četvoro. Šta bi trebalo da bude hotel 69? Pa sad zamisli, samo ime kaže. Mnogo smo se zbližili. Dosta smo se zbližili, pa tako i ta predstava hotel 69 je nastala. Mi smo kompletno, skroz spakovali predstavu. Desila se, nažalost, ta korona, koja je sve moguće sfere u svakom segmentu usporila ili malo vratila u rikverc, pa tako, nažalost, i ovu predstavu. Ali verujem da će doći pravi trenutak za nju i još uvek ne, ali jer naravno sad paralelno radimo i neke druge stvari, jer želimo apsolutno se posvetimo tome i da bude hit kao što je Hotel 88. Želimo da bude još bolja i da mi budemo bolji, tako da čekamo pravi trenutak za njih. Vremena će biti. Ovaj Hotel 69, kažu, idu posle 12. Tako, to ćemo za ovo. Imamo dve verzije, znaš, imamo i ovu pet popodne. Za ove mlađe uzrastom idu posle 12. Koji ćemo sad deo razgovora? Sad ćemo deo razgovora. Ja sam vidio jednu sjajnu interpretaciju njenu, iako ih ima više, a sve ću da pobrojim. Fora je u tome samo da, kako se zove, da ona u Dream Teamu ima genijalnu ulogu. Ali genijalnu. I ajde to da pustimo, uključite se i Jugra Divojević iz Beogradskog, da se nešto čujemo sa njim, a da nam ispriča nešto o stipendijama. A do tada, ajmo na snimak ove Dream Teama, da vidite kakva je tu šminkerka, pedikirka, manikirka, sve radnje znamo. Pičke! Kako prolazi dan bez dlakavih majmunčina, a? E, si sredo! E, čao, sreda. Danica. Ej, gde si sreda? Ćao, sreda. Opa, šta je ovo? PR menadžer, bravo, tetka, šulja ti je top. E, aj samo mi raskloni, tetka, ovo ovde, malo. Šta je ovo? E, ovo je moja drugarica sreda. E, jel pušite? Mislim, cigarete. Lila, gospode. Pa dobro, majka, ona je malo otvorena. Znaš, to na drugu. Vidim.
Ljubavi, znaš da nemam ceo dan. Mislim, bukvalno sam te jedva ubacila u ovaj termin. Pa, mislim, ako znaš, onda se ubrzaj. Znači, lavor, peškir, voda. Treba hoklica. Hoklica, bravo, tetka, sviđa mi se kako razmišljaš. Hoklica, to, evo ti sedi ovde. I neko posluženje. Hoćete limunadu? Pre, tetka, ja tebi baš izgledam bolesno. Pa daj neki alkohol, nešto. Hoćete likir od banane? Bravo, može likir od banane. Evo, stiže, stiže. Ajde. Vraćamo se. E, još, opusti rukicu. To! Pa neću valjda sama tetka da pijem. Pa ajde, uzmi ti jednu. Živeli! Čekaj, pa da vidi ova sreda. Ova sreda je genija. Luđa nego ikad. Ja sam ovde trudna. Možda su i hormoni malo dobrinali ovu ludilu. Vidi se da baš nemam meru. Kao hormon je izbacio sve iz mene. Pa da, sreda, Dejan Zečević, reditelj, Lazar Istovski kao glavni glumac. Čim su me pozvali, rekla sam da, nisam ne pročitala, pošto Zeka, vidi, bila, imam jednu ulogu za tebe, veruj mi, to je to. I onda sam ja kao, dobro, naravno, Zeko, da, samo reci šta. Tako da, uživala sam stvarno. Ti si se baš ludo zabavljala. Ja sam se ludo zabavljala. Ja ne znam, jesi se inače zabavljala pre ovoga ili si sredu baš dala ono gaz do daske? Sredu sam dala gaz do daske. Od tih epizodnih imena žena, meni se sviđa Milijarda. Olga Odanović i Sreda mi je sad ono... Da, hvala. Se zna zašto Sreda ili tako Sreda? Sreda zato što je rodila se na Sreda, ili može i to, a Sreda rodila se u Sredu i majka je dala ime Sreda. Mislim, što vam govori o njenoj biografiji i koliko ona normalna. Dosta o njenom detinjstvu, znaš ga. Da ti kažem, a nije lako, nije teško naći potku za ove srede kod nas? Ima ih dosta. Ima ih, a? Ima ih dosta. Pa da, ova sreda pedikirka devojka koja sve radi, samo ne radi pedikir. A nije manikir. Nego je došla tu da malo se porazgovara sa drugaricama. Ona sama u jednom trenutku, ova devojka se sama uradi i manikir i pedikir i to ja debelo naplatim. Ali znaš kada je genijalno? Evo ga, Bogdan u stomaku. Gde je stomak? Video se malo pre Boga mi. Ja ovde ništa nisam videla. Evo ga i ovo je tu. Boca u stomaku. Boca u stomaku. Ajmo dalje, ljudi, daj secite. Ovdje gledamo seriju, svi sedim i ćutimo. Dobar pokazatelj je kad pogledaš delić i kaš, sad čekaj malo da pogledam šta je bilo. Da, šta je bilo. Nekako meni uvek zavali zato što sam leti tu i onda sam uglavnom tu... i trudna. Tako sam bila trudna u pincama. Leti sam uglavnom trudna. Pa da. Leti sam tu i trudna. I trudna. Sad ovo leto nisam trudna. Da, leto je. Ali evo i ovde i na ubicama. Pa ne, Jug je bio meni asistent na fakultetu 4 godine sa Peletom, tako da mi se jako dugo poznamo. On je nas formirao kao glumce. To je ta vaša klasa i to je sad već neki standard. Da. Jug je porodica. Ima tu neke atmosfere ovog noćnog izlaska u tom pozorištu. Pravo ti kažem, ja sam negde uveo u primjenu, ja, ili verovatno svi oni mojih godina... Matis. Ne mogu u diskoteku, idem u pozorište. I stvarno se nekako desi. Mlada ekipa, završi se predstava, tu je neka ćaska, druženje i tako dalje. Ne sad, ono, kao... Dobro, ko nekada, ali jeste, pa... Mi pre predstave uvek dođemo u bife i nekako u bifeu se sve desi. I najbolje realizacije što se tiče predstave, a i prijateljstva, zaljubljivanja, svakakve stvari mogu da se dese u tom bifeu. I nekako je uvek bilo dobro. Ja računam na ta zaljubljivanja, još mi se nije desilo, ali idem stalno. Dođi 30. vidiš ka. I još uvek tanko, još ti krompir. Tanko, još ti krompir, to je to. Moram da te pitam, ti si napravila super balans. Sada se nekako da ozbiljimo. Ti znamo kada je... Znamo kad je Miloš, Jelisaveta, ali ne prelazi sa granica. Super ste to odradili. Kako si svesno ili nesvesno odigrala taj deo sa medijima? Privatnog života. Pa vrlo prosto, samo ne pričamo o privatnom životu i tu je neka granica, a vi kad ne pričate o privatnom... To je rada naša... Pa desi ti, ej! Jesu ti dali da jedeš? Pa ja vidim, ona mi se javlja sve vreme. Sve vreme, prestaš nešto si stigla. Tu je i drugarica, ne znam da li vam je neka... Drugarica je kod mene. Strateški su raspoređene. Tako da, stvarno se trudim što manje ne pričam o privatnom životu. I nekako gde god da gostujem u Italiji sad je finale igra, da. Dobro. Na kom su mesto što se dešava? Pa finale sad igraju, tako da imaju dve dobijene, na tri idu, još jedna da dobiju i dolazi kuće.
Ako ti interesuje, ne zato što ne znam što ću da pričam, zašto gledam ovde, nešto ću domašim, neko ime 100%. Nema, nemoj, ne brni se, pošto pričaš da ti kažem, zaigraćeš u kazinu. Da, a ne u hotelu Beograd. Možemo za časkom, imam jednu informaciju. Ja moram da prekinem vašu zabavu u ovom trenutku. Važna informacija, javljaju kolege iz režije. Desio se požar na Adi, idemo slikom tamo. Ono što znamo, to je da deo gde je nudističke plaže. Znači, to je kraj nije Makiška strana, nego strana preko puta, znači kraj tog dela, gori živa ograda. Ono što znamo to je da su vatrogasci na terenu i da se trude da požar drže pod kontrolom. Dakle, to je informacija. Ja se nadam da će uspeti, pošto ovo izgleda kao nešto što može da se sanira. U pitanju je živa ograda koja se zapazila i koji štiti taj deo nudističke plaže od pogleda prolaznika i funkcioniše kao jedna zaštita i plaže i prolaznika ako ima šta da se štiti. A sa druge strane, eto, nadamo se da će brzo ovaj požar biti saniran i nadamo se da će u stvari u skladu sa tim što pre Ada Ciganlije, taj prostor biti napravljen da onako bude dobar za upotrebu. U svakom slučaju imaćemo sve informacije, tako da kolege iz režije će nas izvestiti o toku i razvoju situacije za koje se nadamo da će biti, kao što je Boško rekao, saniran uskoro i da je situacija pod kontrolom. Nastavljamo dalje, hoćemo da pustimo reklame, pa ćemo da idemo na žurku ili ćemo da nastavimo razgovor sa Jelisavom. Ja neću to razgovor, neću uopće prekidam. Ja moram da pitam za ovu porodicu Bošković. Morate da preživite, dajte malo reklame. Ako vi kažete da pustim reklame, može? Ne. Ajde tu porodicu Bošković. Kažu da epizodisti koji su... Special guest star, Bošković. Da, special guest star je bilo. To je jedna stjordesa. Stjordesa, opet... Devojčica nije normalna. To je tako nekako me ređuju me te uloge. Tako lucidnih malo cica. Ali se zabavljaš. Jako sam se zabavila i sa Natašom i sa Rašom i sa celokupnom ekipom, rediteljima. Oni nekako ne izlaze, to je ono baš što smo pričali. Oni jedva čekaju da im dođe neko od gostiju i Petar Benčina, naravno. Mi smo bili par. Oni jedva čekaju da im dođu gosti zato što im se osveži taj njihov dan. Jer su oni u svakodnevnom snimanju u studiju, ipak oni su ljudi imali, ja mislim, preko 100 i nešto dana svakodnevnog snimanja. I onda kad dođu takvi ljudi sa strane, bude veoma zabavno. Meni je božanstveno bilo da igram. Tekst je potpuno otkačen, što je super. I pomogli su mi kolege dosta u kreiranju i stvaranju te uloge, tako da... Da, kaže da je tamo praviš izikariju. Da, bukvalno. Pogotovo kad je Nataša u pitanju i Raša, Bojan Dimitrijević, ti i Petar Benčina kao direktne parte. Petar Benčina kao, da. Ja mislim da je to sve ferceralo onoliko, baš je bilo dobro. Strašno, da. Ja kad pričamo sad o tvom delu televizijske karijere, da, svi vole Vojnu akademiju, to je nekako standard. I verovatno i ti nekako. Obožavam. Jel da? Jel to sa strane, pa onda sve ostalo? Pa nije. Kao sve su to moje dece. Svaku dete volim bolje, onako. To ti je taj mane o nogom. Kreneš tamo, pucaš tamo. Pa to otprilike, da. Ja... Naravno da nas je Vojna akademija izbacila sve kao glumce. Rekla bih Vojna akademija i Montevideo. To su bile dve serije koje su napravili potpuno... novu generaciju, smenu generacije faktički, koje su... Uzeli ste to ozbiljno. Jeste, jeste. Kao da su ovi sad zaboravljeni, nego prosto sad su počeli da se primećuju ti mladi ljudi. Šta, ne, da je smena prije Sergi. Nismo više mladi toliko, sad će opet novo nešto se desi, pa će još mlađi da dođu. Jeste, mladi ste. Lako, sad ćemo sva svađamo pred kraj, si luda. Pa što mi je bilo lepo. Pa ne, gledam stipendisti i to. Pa čisto ja sam diplomirala. Bio nam je Sergi nedavno, ja kažem, kad sam te gledala u Montevideo u bioskopu, samo sam shvatila, Bože, ti si sad glumac srednje generacije, ja sam sad žena srednje godine, došli su ovi mladi. Mlada si, mladi ste. Mlada sam, dobro mladi sam. Mladi. Držimo se. To je to. Tako je, tako je. E, ali meni se svidjeli, meni si super i u Žigosanu. Hvala. Žigosan isto je to kao... Isto sam truda. Pa dobro, vidi, to je... Pa verovatno mi ide to tako kad malo hormoni rade svoje. Žigosani, da, ozbiljna serija. Potpuno drugačija neka glumačka ekipa s kojom do sad nisam imala priliku sarađujem. Reditelj tih epizoda u kojima sam ja igrala je bio Nikola Đuričko.
Što je super. To je bilo božanstveno. Imati kolegu kao reditelja je fenomenalno, zato što onda on često dođe pa kao, e, vidi, jel bi mogla, pa onda on igra ovo što treba moj partner da igra, pa onda uskoči šta ja treba da igram. I onda tako uhvatite to nešto šta vam odgovara, pretvorite u nešto vaše. Tako da je bilo veoma, veoma lepo, lepa saradnja. Baš mi je ostalo divno. I čekaj sad, kad smo pobrojali sve to i sad kažeš kamiondžije treba da se snimaju, ti si u stvari... To se veoma rada. Da ti kažem, ti si igrala u svim nekim značajnim stvarima ili bar onim koji su bili primećeni od strane publike. Šta ti kamiondžije? Šta sad to sad? I ono što morate biti, Bošković je u nastavku, ko ćete biti? Kod njih? Pa verujem, ne znam, nismo još, ali bit ću. Znači da mi ih zovem. Evo, zovite me. Zovite me, zovite me. Gde ste? Gledaj, pošto je serija po meni, ja ću te zovem. Da, po Bošković i po Bošković. Da, pa normalno, pa ja to znam. Pa kako? Pa ko će kome ako sam sebi? Pa tako je. Da, pa nadam se to i još nekim novim projektima. Nadam se i ove kamionđe, to se veoma radim. Kada ćeš, kada ćeš stigneš? Češ na letovanje? Ali nisu to, ja opet moram da kažem, nisu to baš toliko, to su sve ovakve uloge kao i ove, što ja mogu da uskladim trenutno sa svojim načinom života. Je li ti nešto žao što nisi mogla? Da su te zvali pa kao ne, nema šanse u ovom trenutku. Pa ima par nekih stvari, da, ali doći će nešto drugo, verujem da nisam mogla baš sve. Pa dobro, postoji to, Ljiljana Blagojević kaže da se čak i karijera gradi po ulogama koje su odbijene ili ti nisu pripadale. Da, da. Tako da, ali vidi, ne znam ja kad bi to sve stiglo. Da, moram da ti kažem da mi je sad negde utisak, prvo kad te čovjek vidi, je kao wow, a onda ja imam utisak da u stvari je šarm prva stvar koja ide kod tebe. Duboko dole čuči jedna fina devojka. Duboko. Nisam dotle došla kod šarm. Tu smo stigli. Je li to što prijatelji ili privatno prvo kažu da je kod tebe kec iz rukava? Pa kec je pri... Da, da. Bla, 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 samo blebećeš. Pa upadne nekad nešto i duhovito. Tolike priče, bilo bi glupo da ne upadne. Šalim se. Pa glupo, mislim, ne volim... Pa ne, sramota mi malo. Ne volim da nešto sebe... Da te hvale. Pa da. Ne, mislim, ne volim nikad me... Ostavite me na miru, nemojte me dirati. Normalno, ne, drago mi je, nego samo mi malo duže procesuiram to. Da. Ajmo ovako nečemu drugom. Ajde, ovaj život u Beogradu, vratila si se sad i šta ćeš sad? Pored tog svog rada, rada, hoćeš malo da nekako se družiš sa ljudima, hoće biti tu nekih provoda. Kažu stvarno, pričali smo sa tom, bila si, kažu, uvek je pre bilo, kao nisi bila u Beogradu, bila si tamo negde preko, tamo je 100% bolje. A ja imam utisak da je za svo ovo vreme ovde nekako bilo relaksiranije i bolje. Mi smo se barem više družili ovde. Pa jeste, meni je bilo isto sa koronom i bez, pošto sam bila svakako karantinu, životnog karantina, tako da mi nekako nisam imala osjećaj da nešto propuštam, što mi je kao drago, žao mi naravno zbog korone i svega što se desilo i nadam se da će ovo da se završi već jednom. Ali tek ćemo izlaziti i tek ćemo uživati. Mislim da je ova neka dobra pauza, da se još više zaželimo, da nekako ne podrazumevamo izlaske, ne podrazumevamo prijatelji, ne podrazumevamo život i onda nekako ovo je malo rikverc i bolje, mislim da ćemo bolje planirati naš život u budućnosti, upravo zbog ove izgubljene dve godine. Samo me molim te podsjeti, jedva i svoje kući pohvatam, koja je razlika koliko sad imaju? Dve godine i 4 meseca. Ja sam imala sličnu situaciju, kod mene je bilo žurka, ludilo. Čekaj, zemam, pa tako da... Jel spavaju? Pa, pošto smo sad trenutno svi u istoj sobi, jedan drug bude, pa je to tako veselo. Pa ne spavamo uopšte, od 5 sam na nogama. Mi smo i dalje u istoj sobi. U istoj, pa da. Kad ti uđe u krevet, to je teško. Pa da, da, lepo je. Ali je strava. Pa lepo je, da. To je i poenta roditeljstva, mislim da svi budemo na okupu. Jel imate onu podjelu koje je sad mamino, koje je tatino? Pa nemamo. Ne? Nemamo, ali nekako čerke su uvek tatina. Tako da, hteli mi to ili ne, ali evo sad imam sina pa ću sve da vratim. Sad nam je u stvari još više drago što si došla ovdje kod nas, zato što znamo koje je žrtako si ostalo 5, ako si treba sve da obaviš, da dođeš još na emisiju, da budeš tako, što bi se reklo, raspevana. Raspevana, imala sam vremena ja da pričam od 5. Ali ja da... Nisu traži njegov mozak i ne nađe reći, raspevana. Raspevana sam, da. Da ti kažem nešto, ako budeš imala neki termin, molim te, dođi da jednu emisiju vodiš sa Boškom. Ja ću da dođem i da sedim, ovo to bi bio spektakl. Ali mislim da će nas zabraniti posle toga. Ne, luda, ja ću dobiti otkaz. Nego, meni je to genijalno. Nećemo imati šanse, nećemo da prekinemo program.
to je. Nema reklama, nema drugih gostiju. Nema gostiju, samo ti. Nema gostiju. Šta će nam gosti, bre? Samo ti i ja će imati priču. Hotel 33, na 33 obrtaja. S njom na 33 nema žance, da samo ide na ubrzanje. Gledaj. Sad mi se traži njegov mozak. Je li to brzo ili sporo? 1600 kod centrifuga, znaš. To je to. To je to. E, jedna stvar u vezi sa gospođom Teodosić ili Savetom Orašinjen je dođi ovdje i dođi ti kad se pozdravite, žao ti što ide, hoćeš da izljubiš ko rod rođeni. Je li kraj? Mora. Čeka nas njen partner. Ja bih samo ponovila. Izvolite, po 14. zbog čega smo ovdje. 14. ponedeljak, Hotel Radisson, Hotel 88. Vaše karte što pre rezervišite, zato što je već skoro rasprodato. Uvijek je jagma za gledanje. Uvijek je, stvarno je uvijek... Od koliko sati je sad? Od 8. Proverite. Evo je Boškova idealna partnerka. Nisam sigurna, proverite. To je to. Ali od sutra ide prodaja karata. Sve ima na Instagram, Hotel 88 predstava, Facebook također. Dođite, čekajte se. E, ti dođi kad god možeš. Hoću. Mnogo nam je lepo.